Ćao Zeina. Su se slegli utisci nakon Eurovizije? Ja jesu malo to jest izbora za pesme za Euroviziju. Da, da, kažem isto. Jeste, čak smo malo sad stali sa emisijama, pošto je bilo dnevno po 2-3 emisije, tako da sad imam vremena malo da počnem i da radim ponovo i da radimo nove pesme. Pitali smo do sada skoro pa sve kako im se sviđa Konstrakta. Kako se tebi dopada? Ma ja volim Konstrakta, mi se čujemo često, mi smo drugarice i mi smo svi navijali za nju i ja baš očekujem da ona baš onako dobro plasman ostvari, jer već je zapažena jako i ja mislim da će možda ove godine biti Srbija baš na jednom zavetnom mestu koje možda i zaslužuje sad ovaj put Konstrakta. Kažeš da ste privatno prijateljice, kakva je Konstrakta privatno? Divna žena, majka kao i ja, i što kaže, ona održava ove zgrade, kako je rekla, i ona je zaista jako neposredna, jako normalna, jako jedna obična, a pretalentovana žena. A reci mi, da li bi su ponovo prijatelje? Da, hoću. Ovaj put je bila tako da neka balada, čisto možda se ja bolje predstavim i da zapravo ljudi možda zapravo čuju da je u stvari meni glavna stvar to pevanje, ali sada mogu da se pozabavim nekim drugim delom pa ćemo kasnije uraditi možda neku atraktivnu, malo dužu pesmu. A šta generalno misliš ti o novim muzičkim trendovima na našoj sceni? Ja nisam pristalica samo trenda, u smislu, ja volim te pesme i slušam te pesme, imam ćerkicu koja jako voli te pesme, ali ja sam više neko ko bi želeo da jednog dana ostvari neki brend, a ne trend, jer je aktualnost jako problem. Ti si bila u Brooklynu, ne odavno, da si bila aktualna, posljedno si bila nestala. Da, posle toga sam imala, da, odmor i trudnoću. Imala veliki marketing posle ove Eurovizije ili ti izbor za pesmu Eurovizije? Donelo mi je dosta marketinga i donelo je, tako reći, mene novu potpuno predstavljeno ljudima na način i na... Aj, samo malo nazad, da možemo da radimo, izvinjam. I generalno, do sada nisam bila tako predstavljena ljudima, ljudi su znali da znam da pevam, ali ja to lepo sam odebrala totalno neku pop-jet varijantu, što neće biti nastavljeno kasnije, ali predstavljeno u drugom svijetu. Tako da neki znaju za Luno, neki ne, ali ja potpuno stojim iza toga da jesu, da ja sam bila bevačica Luna i to je bilo meni zaista prelepo. I tebi što je zabranio pevaš njegove pesme? To mi svi pitaju, ali pojete o tome da kad sam ja potpisala da ne želim više da budem u grupi Luna, ja sam sam ti potpisala da ja ne želim da promovišem ništa što tiče te grupe i da zaista nema pojente da ja pevam nešto što više ne predstavim. Tako da da, ja i jesam stvorila sa njim taj deo ove grupe, ali s druge strane ljudi to znaju i slušaju te pesme i ne moram da sada idem i pričam da sam to ja pevala, a s druge strane ja kapiram da je to njegova firma gde on treba da opstane i ne treba niko da mu uzima, tako reći, hleb iz toga što je uzima. A ja sam plaća neki nalepo izlazni sviđu? Ne, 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 ja sam jako korektna osoba sa svima i sa njim sam zaista ostala u dobrim odnosima, čak smo sve rešili vaše. Hvala. Hvala ti. Hvala vam puno.